Ćao, ja sam Ivana Mihajljević, Triumf Modern. Trenutno treniramo za predstojeće takmičenje. Dakle, pripremamo se. Pripreme su u toku. Trening mi vodi dr. Slavko Zec. Sam na svom prvom takmičenju u fitnessu. Zahvaljujem se puno Slavku Zecu u njegovom 3F programu koji je eto učinio da ja tako izgledam kako izgledam. Prezadovoljna, uzbuđena zbog takmičenja i jedva čekam da vidimo šta će da se desi.